Svetski dan bubrega obeležava se svake godine 12. marta. Cilj je podizanje svesti o važnosti bubrega i očuvanja zdravlja. Slogan ovogodišnje kampanje je zdravlje bubrega za svakog i svuda od prevencije do ranog otkrivanja i podjednakog pristupa zdravstvenoj nezi. Faktori rizika za bolesti bubrega su između ostalog šećerna bolest i visokrvni pritisak. Povećan pritisak može i sam da ukaže na neku bubrežnu bolest. Ono što su 8 zlatnih savjeta što se tiče prevencije bubrežnih bolesti, to su fizička aktivnost, bar 30 minuta šetnje dnevno, zatim da se redovno kontroliše krvni pritisak, da se redovno kontroliše nivo šećera u krvi, da se pravilno hranimo, da održavamo telesnu težinu, da pijemo što više tečnosti, 1,5 do 2 litra tečnosti, da smanjimo unos soli, da povećamo unos voća i povrća, zatim da izbjegavamo uzimanje lekova na svoju ruku jer ima puno nefrotoksičnih onih lekova koji oštećuju funkciju bubrega i da radimo preventivne preglede, to jest jednom godišnje da uradimo laboratoriju. Tu se pre svega misli na mokraću i na krv. Ovogodišnja kampanja ima za cilj da ukaže na značaj preventivnih mera i sprečavanje nastanka ili napredovanja bolesti bubrega. Bolest bubrega je hronična, nezarazna bolest od koje trenutno boluje oko 850 miliona ljudi u svetu. Preventivne mere podrazumevaju zdrave životne navike, pravilnu ishranu i fizičku aktivnost i redovne laboratorijske preglede. Bubrežne bolesti ne daju simptomi u onoj prvoj fazi kada su izlečive, a tek se simptomi javljaju kada je kasno. Kad je izražena bubrežna insuficijencija, odnosno izraženo smanjenje bubrežne funkcije i to se uglavnom javlja u obliku povećanog krvnog pritiska, u obliku anemije, u obliku otoka na nogama, po telu. Tako da cilj je da se naša javnost upozna da treba da radi one preventivne preglede. Zbog aktuelne epidemiološke situacije i virusa korona nije organizovano okupljanje građana u Centru za prevenciju, već je podeljen edukativni materijal.